postao je prepoznatljiv po niškom akcentu u Skupštini Srbije, a u žižu javnosti je nedavno dospeo kada je u skupštinskim klupama nabrajao svoje omiljene igrane serije. Razgovaramo sa Milošem Boškovićem, narodnim poslanikom. Dosta je bilo jednog od retkih udruženja građana koje je uspelo da uđe u državnu, ali i u Skupštinu grada Niša. Gospodine Boškoviću, kako ljudi reaguju na to što u Skupštini Srbije u svojim obraćanjima parlamentu ne udarate u bandere? Ima različitih reakcija, neki reaguju pozitivno, neki reaguju negativno, mada mogu da kažem da većina ljudi reaguje pozitivno i sviđa im se to. Identifikuju se sa mnom, posebno ljudi koji su sa juga Srbije, i sviđa im se da na taj način možda čak i malo promovišem naš govor i sve. Ali ima ljudi koji misle da bi trebalo da se služimo isključivo književnom normom u parlamentu kada se obraćamo tamo drugima. Moje mišljenje da treba da ostanemo dosadni izvornom ovom dijalektu našem i ja se držim toga. U medijima je ulazak Dosta je bilo u Skupštinu Srbije bio predstavljen kao iznenađenje. Vi ste sada već skoro 8 meseci u skupštinskim klupama. Da li ste vi iznenađeni onim što u Skupštini čujete, odnosno vidite? Jesam malo iznenađen zato što, da budem iskren, nisam pratio toliko rad Skupštine pre nego što sam ušao u politiku. Dakle, povremeno bih prebacio na drugi program, video šta se dešava, rekao bi da se tu ništa bitno ne dešava zapravo i onda bih promenio. Tako da nisam do detalja znao šta, kako to ide. I sada sam video, stekao malo bolju sliku kako funkcioniše i da, jesam malo neprijatno iznenađen što se tiče nekih stvari. Za neke sam i prijatno iznenađen, ali nisu konkretno vezane za rad u parlamentu. Koliko toga vi vidite, a što građani ne mogu da vide? Mnogo toga. Mnogo toga zato što sam, upravo zato što sam ja do pre maltene godinu dana bio kao običan građanin i tako sam to posmatrao i onda sam imao jednu sliku, a sad imam kompletnu drugu sliku koja je dosta, dosta drugačija u odnosu na ono što vide građani i onda i sada kada dobijemo neke poruke preko interneta u vezi sa tim kako treba, javljaju nam se građani kao nemojte ovo da radite, radite ovo i tako dalje, ja vidim da oni ne vide neke probleme koje mi ne možemo da rešimo. I zato tako reagujem. Jel mislite da građani ne vide ili da ne mogu da vide? Pitam zbog toga što pretpostavljam se mnoge stvari dešavaju, uslovno rečeno, iza kamera, odnosno na nekim zatvorenim sastancima, možda gde mediji nemaju pristupa, ili prosto po sednicama odbora. Kako to izgleda? Upravo ste, neke stvari ne mogu da vide, zato što se tako, ili se ugasi mikrofon pa se ne čuje, ili jednostavno kamera u tom trenutku ne snima glavne aktere, a ima jednostavno drugih stvari za koje bi građani morao malo bolje da se informiše o tome kako Skupština funkcioniše, kako radi poslovnik, koje su to određena pravila, ali za to je potrebno vreme i retko ko može u to ozbiljno da uđe, da bi onda mogu da razume. Rasprave u Skupštini Srbije su, bar je to neki naš utisak, sve žustrije. Da li su televizijski prenosi, mada je toga bilo i ranije, ali evo sada se nekako, da li po društvenim mrežama, pa se to nekako više širi, da li su ti televizijski prenosi doprineli da sednice državnog parlamenta postanu neka vrsta pozorišne predstave i da se prosto javno vidi taj izliv često i prostakluka? Mislim da prenosi moraju da postoje. Da bi jednostavno ljudi mogli da vide šta se dešava u parlamentu, a sada partije to, znajući da se to stalno prenosi, koriste na različite načine. Neki će da jednostavno se promovišu da predstave svoju ideju i to je u redu, ali u kontekstu onoga čime se bavimo određenim zakonom. Neki će da probaju da prave neke scene. Mi mislimo recimo da vladajuća koalicija hoće da pravi namerno scene i da zaziva takve probleme posredno, kako bi onda to još više bolo oči građanima, kako oni to ne bi gledali i kako bi rekli mi nećemo da gledamo ovo reality. To je naš utisak da oni posredno to rade i na kraju smo i mi primorani ponekad sa njima u tome nevoljno da učestvujemo. Dogovorimo o radu u parlamentu. Ukazivali ste i preko društvenih mreža na neke stvari za koje građani, moj utisak je, nisu znali. Pre svega, na primjer, koliko se papira troši na dostavljanje materijala narodnim poslanicima. Koliko sam shvatio, taj materijal se istovremeno, paralelno se dostavlja i u elektronskom obliku. Ukazivali ste i na čuveno zvono u parlamentu predsjednika Skupštine kojem se daje, kako ste vi zaključili, znak poslanicima vladajuće koalicije da glasaju. Jeste vi iznenađeni svim tim stvarima? Nekima jesam, nekima nisam, za neke sam malo znao i ranije, ali da, recimo za zvono, ja zaista nisam znao da to tako funkcioniše, sada sam video. Ovo što se tiče papira, zaista je razočaravajuće da tako funkcioniše. Mi recimo u poslaničkoj grupi Dosta je bilo, smo hteli da se odjavimo sa tih papira da nam ne šalju, jer mi koristimo e-parlament, sajt koji jako dobro funkcioniše. Međutim, oni su nam rekli, mi ne možemo da vas odjavimo, mi to moramo da vam dostavljamo po nekoj uredbi ili dokumentu i to je to, vi ne možete ništa povodom toga da uradite.
Tako da nešto nas je iznenadilo, nešto smo i viđali ranije i to je to. Među osnovnim programskim načelima pokreta Dosta je bilo je, citiram, potpuna transparentnost vlasti. Da. Ipak na vašem sajtu, sajtu pokreta Dosta je bilo, ne može se naći informacija ko upravlja vašim pokretom. Imate samo odeljak, mislim se zove ljudi, i tu su zapravo fotografije i vrlo kratki opisi narodnih poslanika. To je tačno, to je nešto na čemu još uvek radimo i trebalo bi uskoro da dobijemo statut stranke, naravno to je proces, i onda ćemo da imamo statut, onda ćemo da imamo tačno tela i tačno ćemo u okviru tih tela imati određene uloge i to će morati da bude na sajtu. Trenutno smo organizacija i mislim, ja nisam siguran, mislim da organizacija ne zahteva postojanje statuta, možda grešim. Ne, vi imate statut. Da. Na sajtu Agencije za privredne registre je objavljen statut, ali se radi o tome da... Ok, ali ne baš ovaj u formi koji će da nam treba za partiju. Ali da, mislim da bi to trebalo da bude, mogu bi da proverim, to zaista ja sam iznenađen. Fale neki podaci, još uvek se, što se tiče organizacije, bavimo dosta tim unutrašnjim funkcionisanjem i to je jedan od zadataka koje treba da rešimo. Trenutno pravimo jednu platformu za nas, za članove Dosta je bilo i u okviru toga bi trebalo to da bude rešeno. Naravno, apsolutno, transparentni bi trebalo da bude. Mislim, insistiramo na tome, imali smo i budžete objavljene naše interne za sve članove, tako da sigurno će to da bude rešeno. Ali to je za sve članove, da li treba da bude to otvoreno to je građanima? Što se tiče unutrašnjeg budžeta, Dosta je bilo, ja mislim da bi trebalo da odgovaramo našim članovima. Naravno, postoji neke direktive od strane Agencije za borbu protiv korupcije, tako da treba odgovaramo prema njima kako smo trošili budžet, to je druga stvar, ali ovo naša lična transparentnost na kojoj mi insistiramo u vezi sa Dosta je bilo konkretno, odgovaramo članovima. Što se tiče kasnije dolaska na vlasti, to je naravno druga priča. Vi ste u Skupštinu Srbije ušli kao narodni poslanik, kandidat za narodnog poslanika iz Niša. Tako je. Bili ste i kandidat za gradonačelnika Niša, odnosno nosilac liste na lokalnim izborima. Međutim, ni Dosta je bilo u Nišu, nema svoj sajt, već samo jedan praktično odeljak u okviru sajta, ako mogu kažem, centrale pokreta. Ko upravlja pokretom uopšte? I na nivou centrale, odnosno na nivou Srbije i u Nišu? Dakle, na nivou centrale na čelu je Saša Radulović, imamo određen broj potpredsednika, Dušan Pavlović, Aleksandar Stevanović i još neki. Što se tiče Niša, nemamo direktno jednu osobu koja je zadužena za to, imamo lokalnog koordinatora, to je Stefan Mitrović, ali imamo veliku autonomiju i slobodu u kreiranju lokalnih politika. Tako da nama, recimo, niko iz Beograda ne govori kako ćemo mi ovdje da glasamo ili da nastupamo ili koji će naš stav da bude u vezi sa bilo čim. Tako da mi na lokalu ovdje odlučujemo. Jel to znači da su oni nezainteresovani ili u pitanju prosto poverenje i autonomija koju imaju? Ja bih rekao da je to poverenje i autonomija. Dakle, imaju poverenje i oni vam kažu možete da formirate svoje lokalne politike kako god želite u okviru naših bazičnih osnovnih vrednosti koje postoje. Vučiću, Aleksandru Vučiću, mnogi zameraju to što njegov autoritet nadjačava sve ostale u Srpskoj naprednoj stranci, odnosno da praktično on sam vlada Srbijom. Da. Kako vi vidite tu situaciju? To je apsolutna istina po onome što vidimo zapravo šta se istinski događa, posebno ako imamo u vidu recimo da smo sad imali izbore, dobili smo novu vladu, dobili smo neke nove ljude u toj vladi, ali suštinski to ništa neće da promeni, dokle god je taj predsednik vlade taj isti. Dakle, mogu da dođu kompletno neki drugi ministri, ali mi svi znamo da ključne stvari zavise baš od njega. Iako se pitamo, ako govorimo o privredi, neće ministar privrede o tome odlučiti, odlučit će Vučić i o drugim resorima. Tako da zapravo neke istinske promjene nema dokle god je isti predsednik vlade. Ali zašto je to tako? Zašto je to tako? Pa to je jednostavno rezultat izbora koje smo imali kada smo glasali. Dobili smo takve ljude na čelo naše vlasti, istovremeno ljudi, naš narod je... Ne, hoću da kažem da su ljudi glasali za listu, nisu glasali, bar formalno. Mislim da su odlučivali zato što je ime čoveka na čelu te liste. Pa da, to je metod koji se koristi malo za obmanjivanje, da kažem, naroda na neki način, zato što, recimo, Vučić je bio kandidat na poslaničkoj listi SNS-a i on je bio prvi na listi, samo da bi ih napravio, dakle, da bi bilo jedno ime koje može da stoji na toj listi, pošto da bi stajalo ime Aleksandar Vučić, mora on da bude kandidat za poslanika, a onda svi znamo da on neće da bude poslanik, pa da ostavku. Odnosno, on svojim imenom vuče celu listu i na taj način uzima glasove. A mi glasamo zapravo za naprednu stranku, odnosno koji glasaju, a on nosi tu celu listu. A koja je onda razlika, ajde sad ako govorimo i u pokretu Dosta je bilo, Saša Radulović je bio nosilac, ostala imena su
prilično bila anonimna u tom trenutku. Tako čak je. I kandidati za poslanike su birani, ako ja ne grešim, na konkursu. Tako onda je razlika između Aleksandra Vučića i Saša Radulovića. Tako je, postoji razlika. A kod nas je takva situacija bila da je jednostavno Radulović bio ubedljivo najpoznatija ličnost od svih nas iz pokreta, posebno zato što mi smo i mi imali konkurs, a mi na konkursu nismo znali ko će da bude najbolji i nismo imali vremena da te ljude ispromovišemo sad u nekom vremenskom domenu dužem, i zbog toga je on morao da bude taj koji će da bude na listi. I trenutno ja mislim da čak i ime našeg pokreta je dosta bilo Saša Radulović, ali sa dolaskom stranke izbacujemo Saša Radulovića iz naziva i ostaje dosta je bilo, i naravno da to ne bi bilo okej, posebno zbog toga što već imamo jednog diktatora na vlasti i ne želimo da uopšte imamo takav model ili što slično tome. Ako sam dobro razumio, vi najavljujete formiranje stranke, odnosno preregistraciju. Jeste, to je bilo najavljeno još ranije, da. Jel postoji tu neki rok ili neki... A bit će uskoro objavljene neke vesti konkretno u vezi sa tim. Idemo u određenom smeru, napredujemo, bit će. Pažnja javnosti je nedavno, kada govorimo o Nišu, privukao onaj incident kada je premijer Vučić grdio javno gradonačelnika Niša Darka Bulatovića zbog toga što je grad prezadužen. Kakva je poruka poslata tada građanima? Mislite da je to isplanirano bilo? Verovatno jeste isplanirano, zato što smo imali dosta kamera oko tih ljudi, oni sad to snimaju i ne znam, ja mogu da zamislim kako bih se ja osjećao da ja vičem na nekoga, mene 4-5 kamera snima. Meni baš ne bi bilo prijatno da to radim u tom momentu, tako da siguran sam da je iscenirano. Što se tiče kako se poruka šalje, pa šalje se poruka da postoji samo jedan jedini čovjek u Srbiji koji zna šta je ispravno za našu zemlju. Svi ostali su nekako pogrešni, loši i nemaju dobre rešenja, i on je nekako primoran sa njima da radi, ne bi hteo, ali eto mora, i svi su ostali gori i on jedini se trudi, a ovi ne znaju. Eto, tako izgleda prilike. Mnogi su kritikovali tada postupak Bulatovića koji je ćutao i savio glavu. Šta biste vi uradili da ste na njegovom mestu bili? Ja bih možda postavio drugačije pitanje, malo bih samo promenio, kada bi ja imao situaciju sa Sašom Radulovićem, recimo, pošto je on nama tako vođa, uslovno rečeno, neko ko je na vrhu, ja ne bih dozvolio tako da meni neko viče, ni Saša Radulović, niti bilo ko drugi, zato što ja sam ušao u celu ovu priču, recimo, kao političar, i ako sam gradonačelnik, nebitno, sa nekim integritetom ličnosti, ne dozvoljavam da se bilo ko prema meni tako obhodi, pa čak i ako je on meni direktno nadređen, i naravno da bih, možda ne bih vikao, ali bih ušao u neku raspravu i hteo bih da izložim svoj argument. A da je Aleksandar Vučić bio u pitanju? Onda bi bilo još lakše. Ja sam čak i zamišljao, ja im rekao, zašto vičete? Sram vas bilo. Zaista je neprimereno. Mislim, kakva je to kultura? On je javna ličnost i dozvoljava sebi tako da povišava ton na javnom mestu. Apsolutno neprimereno i nekulturno. Da se vratimo na Republički parlament. Vi ste jedan od, ako sam ja dobro izračunao, 21 poslanika koji dolazi sa juga Srbije. Često se priča o tome da su poslanici iz Vojvodine, kojih ima pritom i mnogo više, ali da su nekako jedinstveni i da se lakše dogovore oko nekih zajedničkih ciljeva, da lakše, odnosno uspešnije, brane interese Vojvodine. Kakav je vaš utisak, jel uopšte ima komunikacija među poslanicima sa juga Srbije ili svako vuče na svoju stranu, odnosno stranu svoje partije? Ja bih rekao da ne postoji baš sad neki, recimo, grupa ljudi iz Vojvodine, iz različitih stranaka koji zajedno sarađuju, ili iz bilo kog dela Srbije, da se oni tako organizuju. A što se nas tiče, recimo, iz Niša, mi imamo određenu komunikaciju, vidimo se povremeno onako u hodnicima Skupštine, popričamo. Nema nekih zajedničkih akcija. Delimično zato što u parlament služi da se donose zakoni koji bi trebalo da budu sistemska rešenja na nivou cele zemlje. Tako da mislim da su i retke situacije kada imamo neki zakon koji konkretno i direktno pogađa tačno određen deo zemlje. Ali može da bude situacija kada bi to moglo da bude delotvorno. Bilo je primjera kada je, ja pamtim na primjer reakciju narodnog poslanika Milije Miletić iz Svrljiga, kada je on, govoreći o zakonu, ja mislim, o zdravstvenoj zaštiti, koji propisuje, ne znam, da jedan lekar dolazi na ne znam koliko hiljada stanovnika ili koliko stotina stanovnika, objašnjavao da je specifično Svrljiga u tome što su sela razbacana i da onda praktično jedan lekar dolazi na površinu koja je ogromna i u pitanju je, ne znam, planinsko selo, odnosno planinski predeo, pa je on govorio o tome da taj zakon ne može da se isto primeni u Vojvodini i u centralnoj Srbiji, odnosno u planinskim predelima. U tom kontekstu, mislim, da postoji specifičnost. Ima tih situacija. Evo, recimo, bio je predlog Vrhovnog saveta sudstva u vezi sa sudijama koji treba da dođu
na lokalu u različitim gradovima Srbije i ja sam se bavio tim izborom i imali smo 8 kandidata za grad Niš i jedan je imao jako nizak prosek 6,09. Da, ali da li su tu, to je vaša reakcija, ali da. Ja mislim pre svega na to da li narodni poslanici nekad jedinstveno tu deluju kada je u pitanju region Juga Srbije ili uopšte bilo kog regiona da, Srbije. Da, pa to sam sad teo da zapravo i da završim. Nismo imali u tom smislu jedinstven nastup, ali moram da budem iskren, ja nerealno je kompletno da ja očekujem od poslanika SNS-a iz Niša da oni kažu ja sam, mi smo protiv ovih kandidata za sudije zato što im je nizak prosek, oni jednostavno to ne rade. I ja sam čak u svom govoru direktno sam prozvao poslanika iz SNS-a, poslanicu, rekao sam, evo ja bih teo njeno mišljenje čujem pošto je ona pravnik, šta ona misli, ona se nije javila za reč. Ni tada, ni kasnije, uopšte jednostavno nije tela da ulazi u tu diskusiju. Iako je izuzetno kvalifikovana, jer je ona advokat. Da li mislite, evo, za kraj, narodni ste poslanik već 8 meseci, da. Ako sam dobro izračunao, plus minus par da, dana. Plus minus. Prilično ste aktivni u parlamentu, međutim, pitanje je uopšte vezano za čitavu opoziciju. Koliko su nastupi opozicije u parlamentu uspešni? Koliko opozicija uopšte uspeva da se izbori za neke, za ono što planira? Pa, parlament je postao jedino mesto gde mogu da se čuju neki opozicioni tonovi generalno, dakle nema ih u medijima, nema ih nije drugde i čak i taj prostor u parlamentu se dosta sužava sa tim gašenjem mikrofona i tako dalje. Tako da postaje sve teže i teže i ovi problemi koji nastaju, taj takozvani reality show i ti neki kao takozvani problemi koji su bili, nastaju zbog toga, zato što se nama sve više i više oduzima prostora tamo za nastup i kada imamo to neko vreme zagarantovano, a daje se vladajućoj koaliciji. Mislite li da to može da se, da će se to menjati na bolje ili na gore? Sa ovom vlašću može samo da se menja na gore. Koliko vidim i definitivno postoji taj trend. Videli smo na ovom na poslednjem odboru za administrativna pitanja kako je Aleksandar Martinović, predsjednik odbora, kako je bez, ne dajući reč nikom iz odbora, samo završio sednicu za 10 minuta i sve ove odluke izglasane su, niko nije imao se javiti za reč. Iako imaju pravo. Kada vi očekujete da će narod da lupi u sto i da kaže dosta je bilo? Kod nas postoji neki ciklus 8 do 10 godina po svemu sudeći. Ja bih volio da to bude kraće. Mogu da dođu neki vetrovi promene sa prolećem i sa predsjedničkim izborima, jer obično sa promenom predsjednika dolazi do promene vlasti. Na nama je da napravimo pravu odluku na predsjedničkim izborima. Hvala što ste bili gosti Južnih vesti. Hvala vam. Moje ime je Predrag Blagović, bilo je emisija 15 minuta.